Evo nas, na istom mestu, odakle počinju sve naše muke. Bez ranzitke, za malo. Za malo nam. Ko? Živan Petrović. Bo, jesi joj kako okrenu i pobež? Pa kad je vidjela mu njo nešto. Evo. Kašika je podignuta. Na rampicu, samo spustimo, kaže, spustimo na rampicu samo, odozgo. Na reklamicu, samo ako na reklamicu malo pritisnemo, čisto malo. Sami će onda skinu reklamu. E, nećemo, vala, rad tu Rudiku. E tako to svaki dan, ispred Rio Tinta, da ne mogu da rade, a i ne rade, a nama nije dosadno. Ova reklama je nelegalna, objekat je nelegalan, sve je nelegalno, a oni rade.